ono što pamti istorija sveštena, novozavetna, da je bio jedan od najomiljenijih učenika Gospoda Isusa Hrista, koji se na tajnoj večeri naslonio na grudi Hristove. Toliko je bio čist dušom, toliko je bio umiljan, toliko je bio sličan svome sazdatelju, svome stvoritelju, svome Gospodu Isusu Hristu, da je naslonio svoju glavu na njegove grudi i zapravo pitao ga je o mnogo čemu, a Gospod ga je umudrio i naučio i doživao je duboku starost kao njegov sluga, kao njegov apostol, čiju i crkvu ovu posvetismo. Ova je crkva zaista posvećena njemu i kao što vidite na freskama, sve što je izobraženo i što će još biti izobraženo, a što je ostalo belo, biće popunjeno je u vezi sa njim. Tako se radi kada se posvećuje crkva, naročito onim prvim učenicima od kojih je i Jovan. Imao sam tu sreću, imao sam taj blagoslov da posetim ostrvo Patmos, gde je doživeo otkrivenje Božije. Kada uđete u tu pećinu gde je on odmarao, gde je odlazio iz jednog rudnika da se odmara, tamo je bio knjigovođa. On nije bio u lancima, zato što je veoma bio školovan i njega su Rimljani koristili kao knjigovođu. Pisao je na drvenim tablicama, a nedaleko od tog rudnika, na jedno kilometar, kako bi mi rekli, peške je odlazio i ta pećina je gledala na more. Danas je taj deo koji gleda na more zazidan i pretvoren u crkvu koja ima dva oltara. Ali s desne strane se vidi upravo mesto gde je na itije Božije sišlo i razlomilo ogromnu stenu. Svaki put kada je silazio Duh Sveti i govorio Jovanu o kraju sveta šta će se dogoditi, je ostavio po jedan, da kažem, jednu brazdu i trag, tako da su danas tri traga u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Naravno, kao čovek, a pogotovo te godine, nije mogao da izdrži to, a da stoji na nogama, nego je bukvalno bio u zanosu i ležao je. Tu gde je njegova glava ležala i primala otkrivenje od svetih nebesa, stena se istopila. To je s desne strane i vidi se ohtočeno srebrom i svaki put kad bi završavao, on je sa jednom rukom pokušavao da se podigne i taj deo je prosto se istopio i sve je to optočeno. I kada se završilo to otkrivenje Božije, kada mu je sve bilo jasno šta treba crkvi da preda i da ostavi i šta će biti, kao što i vidimo, živimo u ova apokaliptična vremena, onda je prišao njegov učenik Prohor, kao što se i vidi ovde na ovoj ikoni zapravo, i tu gde je i Prohor stavio i da piše, i to je uleglo, prosto Gospod je sve to pripremio kao eto jednu završnu misiju preko svojih svetih apostola, od kojih i mi dobili smo tu čast, no i odgovornost da pričamo, da svako ko vere u Isusa Hrista, da svako ko se krsti u ime njegovo Oca i Sina i Svetoga Duha, dakle ko sluša, ko veruje i sluša u njegove reči i trudi se da ispoveda zapovesti Božije, i kao što reče sami Gospod Bog, ako i majka zaboravi porod svoj, ja te neću zaboraviti, Gospod će tog čoveka naći načina da ga spase. Kao što vidite, nije lako danas spasti se, jer se u svetu osjeća zlo. Namnožilo se bezakonje, ohladnjala je ljubav, a evo mi danas praznujemo čoveka koji je nazvan apostol ljubavi.
Dakle, ljubav je, braćo, iznad svega. Vladika Nikolaj je imao često običaj da priča i da poziva narod da veruje i kaže: pošto poto čoveče čuvaj veru, jer će kad tada iz te vere izniknuti ljubav, to jest nada. Ako izgubimo ljubav, izgubili smo mnogo, ali ako izgubimo veru, izgubili smo sve. Dakle, ljubav je savršenstvo naše vere. Ljubav se, braćo i sestre, ne sastoji samo u tome da čujemo od nekoga lepu reč, nego da se taj čovek čitavog života raspinje za drugoga, i to može i da bude i sakriveno od nas, da mi to čak ni ne znamo da neko za nas čini neku žrtvu i da se tajno moli u srcu Bogu za nekoga ko je sada van poznanja istine, da priđe veri, da se obrati Bogu, kako bi kao onaj bludni sin mogli da kažemo: bi izgubljen, ali i nađe se. Neka bi Gospod Bog dao da Sveti Jovan Bogoslov današnjom službom, koji su naša braća sveštenici, monah Dionisije i naš namesnik otac Miloš, primi ovu molitvu da obasja ne samo ovo podneblje i ovu crkvu koja je jedinstvena u našoj eparhiji ovome podneblju, nego čitavu vaseljenu koja je i tekako potrebna ljubav. Mislim da su ljubav zamenili sa strašću i sa interesom. I sa tim interesom. Jer njih više ne zanima istina, njih zanima interes. A interes je, braćo i sestre, nešto što prolazi, nešto što ostavlja u duši prazninu. Hteli bili, ne hteli, ali video sam mnogi ljude kojima nisam mogao da priđem, niti sam mogao ičim da ih razveselim. Samo sam im bio čudan što imam bradu i što sam se posvetio služenju Bogu, kao da je to nešto zaostalo i davno propujalo sa vihorom. Međutim, vidite i sami koliko nas je danas ovde, a koliko bi trebalo da nas bude, zato što smatram da kako se približava to vreme, a već smo duboko zagazili u onih sedam pečata, ja mislim da su se već otvorili pet, ovaj šesti, sedmi će brzo, čak i da je ostalo, kao što neki pričaju starci za Svete Gore, još dve, tri decenije, to će prohujati ovako. Kao što vidite da to iz dana u dan ide tako brzo, ja prosto kao monah ovde u manastiru samo pamtim zvona ujutro i uveče preko dana, kao nešto brzo, ovako, kao kad uzmete stranicu od sveske ili od knjige i samo ovako preklopite. Eto, toliko ide brzo da sve ovo što nam ide u susret, on je već to objasnio. Čak šta više, i mnogi sveti su rekli da iako bi čitali tumačenje Jovana Bogoslova, mnogo toga ne bi nam opet bilo jasno, ali da će biti jasno onom pokolenju koje bude to proživljavalo i doživljavalo. Neka bi Gospod Bog dao da ne samo nama ovde, nego i braći našoj u Ukrajini i sveštenicima koji su sigurno i mnogobrojni tamo hramovi koji su posvećeni baš ovom svetitelju Jovanu Bogoslovu, i da vam kažem, kod nas je Sveti Sava školska slava, a kod njih je školska slava i uopšte učiteljska Svetog Jovana Bogoslova, zato što je on prvi napisao tako veliku knjigu koja je ušla ne samo u red biblijskih religijskih sastava, nego i čak književnih, i smatra se upravo kao simbolom, eto, i jednog pisatelja i prosvetitelja. Neka bi to sve što smo uzneli Bogu i tako bilo, da nađe načina kako će i nas da spase, kako ćemo da u momentu kada dođe iskušenje prepoznamo taj trenutak koji odlučuje za čitavu našu večnost. O tome treba da mislimo svi, jer mi ne znamo ko je taj trenutak, a taj trenutak je veoma važan. Svaki naš dolazak, braćo i sestre, u crkvu se pretapa u dane večnosti. I neka vam nikada ne bude teško ovde, koliko god trajala služba, da neko od vas iščekuje kraj. Verujte mi, ono što Gospod sprema onima koji ga ljube, to je neuporedivo lepše, mada ste vidjeli najlepši hram i najlepše nešto očima, to je neuporedivo sa onim što nas očekuje.
Otprilike sveti oci koji su imali vizije i videli kako izgleda raj, govorili su ovako. Kao kad bi dali detetu malom od par godina olovku i ona nezgrapna ruka pokušala da to što vidi ispred sebe i oko sebe nacrta, eto tako izgleda ovo ovde, a ono tamo je neuporedivo savršenije i mnogo lepše. Carstvo Božije, braćo i sestre, nije samo lepota raja, nego to je jedno stanje gde je čovek toliko radostan, da kad bi sad Gospod kanuo samo malo blagodati iz raja na sve nas, mi bi od radosti svi ovde popadali mrtvi. Mi to ne možemo da izdržimo. Mnogi svetitelji koji su bili zahvaćeni tim Duhom Svetim, kao što je bio Jovan Bogoslov, zar mislite da bi on kao čovek izdržao to da ga nije pratila ogromna blagodat Božja? Jednog momenta bilo mu je teško, to oni nikad ne mogu da zaboravim iz tog Patmosa i tog svedočanstva što je ostalo tamo. Tamo se nalaze njegove verige i dan danas. Jednog momenta je bio i on vrgnut u te verige, zato što je video jednog čoveka koji je sam bio iscrpljen, kako bi mi rekli Srbi, kost i kožet. I ono malo, da kažem, hrane što su mu dali, ako bi to i moglo da se nazove hrana, mi bi to rekli pre neka splačina, ali eto, kad nema drugo, onda čovek se i za to malo nešto bori. I jednog momenta vojnici su se nešto zasmejali, počeli da vređaju, i kada je onaj starac hteo ovako onu malu činicu zemljenu da priljubi svojim ustima, da makar utoli tom nekom supom šta li je bilo, svoju glad, oni su mu šutnuli i on je ostao bez toga. Jovan Bogoslov je svoju supu, kad je to video, zaplakao se, prišao i dao čoveku i čovek je popio. I zato su ga vrgli u te i rugali mu se, pljuvali ga i šta sve nisu činili. Naravno, Jovan Bogoslov je bio zaista naprsni Hristov, onaj koji je osetio srce Hristovo kada je svojom glavom priljubio, osetio ogromnu ljubav Božju koja se izlila od tajne večere pa nadalje, i tako je, kao što Ava Justin Popović i kaže, evanđelski rečito, ispovednički hrabro do kraja propovedao svoga Gospoda kojega je od tog momenta svim srcem, svom snagom, svom dušom ljubio. Njemu neka je slava i hvala, vavek. Amen. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese!